Dobrodošli u moju kuhinju. Danas kuvamo sočivo. Nema jednostavnijeg recepta za kuvanje sočiva i verujte mi, uvek taj recept nekako uspeva. To je zanimljiva jedna stvar. Vrlo je jednostavan, vrlo je zabavan i svako može da skuva sebi sočivo bez ikakvog problema. Dakle, uzmemo sočivo, stavimo u posudu, nalijemo pola čaše hladne vode, nemojte tople, hladne vode, stavimo to na vatru i kad voda baci ključ, sačekamo malo, čim voda baci ključ, evo je, skidamo sa vatre, prohladimo, izvadimo sočivo i odemo u kafanu. Verujte mi, nema jednostavnijeg recepta i uvek uspeva. Sočivo. Sad ćemo za one koji vole da se potrude malo da skuvamo jestivo sočivo. Lens culinaris. Sočivo samo po sebi kao biljka vodi poreklo sa Bliskog istoka. I odatle se proširilo na gotovo ceo svet, a naročito na jugoistočnu Aziju, gde predstavlja jednu od glavnih namirnica tog dela sveta, a u Indiji, recimo, je nezamenljivo, odnosno u Indiji ga veliki deo stanovništva jede svakodnevno. Kao biljka, sočivo je odmah iza soje po količini belančevina. Sočivo ima otprilike nekih 26% belančevina i zato ga treba koristiti što redovnije ili redovno u ishrani. Isto kao i soju, se ne lažemo. A možete ga pripremati na mali milion različitih načina. Od supe, čorbe, do variva, do dodatka jelima kao pire, kao punilo za neko jelo. Znači šta god vam padne na pamet. Verovatno postoje i kolači od sočiva, ja do duše ne znam za to, ali koliko je raznovrsno i upotrebljivo, ne bi me čudilo da se prave i kolači od sočiva. Za početak mi ćemo skuvati obično brown sočivo i počinjemo tako što ćemo relativno sitno iseckati lukac. Ne mora da bude ultra precizno sečen sajdžijski, dovoljno je i ovako, i onako će se on kuvati zajedno sa sočivom. Pre nego što smo ovo počeli da radimo, kao i sa pasuljem, sočivo smo, jednu vodu smo skuvali i bacili je, isto kao i pasulj kad kuvate. I ova varijanta, ovaj recept i ovaj način kuvanja je, vidjet ćete, vrlo sličan kuvanju čorbastog pasulja, odnosno zgusnete ga kasnije ili zaprškom ili gustinom na onoliko koliko vašem ukusu to odgovara. Evo ga, lukac smo isekli. U šerpu u kojoj ćemo kuvati stavimo lepo malo svinjske masti da ima. A pored luka ćemo da isečemo parčence slaninice, čisto onako da mu da malo šmeka, da to bude još ukusnije i još mirisnije. Slanina će mu dati onako malo dimljeni šmek. To će biti onako fini jedan dodatak. Ukusima od ostalih začina ne koristimo ništa posebno. Biber, so, peršun, mirođiju, ja lično volim mirođiju, tako da je to neizostavno kod mene. Ko ne voli neki od začina, ne mora da ga stavi normalno, zašto bi se mučio. Niko ne mora da kuva onako kako ja kuvam. Svi u stvari treba da kuvamo onako kako nama i našem ukusu odgovara.
Nema tu nekih specijalnih pravila, sad ovo mora ovako, to kod kolača se radi, pa čak i tu je dozvoljeno nekad napraviti neku mućku koja je u stvari samo neki vaš dodatak. Ovo je jako dobar luk i trenutno sam se setio svih mojih predaka, ali dobro, o tom potom. Ovo ne ide na ovo, idemo sad na šporet. Čekamo da se mast malo otopi. Počela je da crčka i ide malo samo da se pržne luk, ne mnogo, jer ćemo ga kuvati, nećemo ga dinstati. Odmah ćemo ubaciti i slaninicu da se i ona malo pržne. Voda je provrela, ide sočivo, nalivamo vodu, kad je najljepša, kad ostanu krišti sarmu, te njiru kad počne tuča, hoće da čapi, kad je najljepša sarma. I to je to, sad ga lagano kuvamo kao pasulj i dodajemo začine jedan za drugim. Počelo je da vrijuca i sad dodajemo. Kritikuju me svi koji jedu kod mene, kaže trpaš crnog bibera u zrnu kao nenormalan, šta ću kad volim. Neće dati ljutinu, ali će dati lep miris, znači 10-15 zrna crnog bibera nikom neće da škodi. Peršuna, začin koji ja mnogo volim, mirođija. Mi ćemo ovako iscepkati prstima i da otpadnu peteljkice, a i da mirođija pusti svoj miris, svoju aromu. Posolit ćemo, ne mnogo, ali ćemo posoliti. I 2 čena belog luka idu unutra. Evo ga. Imamo vremena da napravimo nešto slatko. I pošto sam našao lepe jabuke, pravit ću tufahije. Tufahije često ljudi smatraju da je poreklom iz Bosne. Međutim, samo jelo je poreklom iz Persije. A na Balkansko poluostrvo je došlo kada su dolazili Turci, odnosno kad je Otomansko carstvo osvojilo Balkan. Sama reč tufahija vodi poreklo od tufaha, što je na otomanskom turskom značilo jabuka. I praktično tufahije su jelo jako slatko, jako sladak desert, od jabuka filovanih orasima, a u mom slučaju ovde imam mlevene orahe pomešane sa mlevenim bademom, dodat ćemo cimeta, jer kolač bez cimeta nije kolač. I u ovoj vodi u kojoj ćemo prvo obariti malo jabuke, se već nalazi sok od pola limuna. To je zato i jabuke su prelivene tim sokom od limuna, to je zato da jabuka ne bi promenila boju, nego da bi ostala
lepa kakva je bila kad smo otišli. Da bismo punili jabuke, prvo moramo da ih izdubimo i da napravimo praktično gnezdo u kome će biti fil. Fil ćemo praviti, kažem, od oraha, badema i zasladit ćemo to medom. Nećemo koristiti šećer. Iz više razloga. Prvo, meni je lako, ja meda imam dovoljno jer imam svoje košnice. A druga stvar, ako bih koristio šećer, neki od mojih prijatelja koji su imali tu nesreću u životu da zapate dijabetes, ne bi mogli da jedu i da uživaju u ovom kolaču, zato koristimo med. Med je bagremov, u ovom slučaju nije čist bagrem, pomešan je sa vrlo malo suncokreta, ali dovoljno je malo sladak da mogu i oni ljudi to da jedu. Tako da, ko nema taj problem, on može slobodno da koristi šećer, ali ja sam rešio da ovo pravim sa medom. Dakle, jabuku lepo izdubimo, da bismo mogli da je napunimo orasima i bademom. Dobili smo fino gnezdo u kome će biti fil. Za tufahije jabuke ćemo samo kratko probariti, voda je počela da vri i onda ćemo jednostavno okretati jabuke da bi se one praktično obarile sa svih strana. Ne treba im mnogo vremena, oni se vrlo brzo obare, a posle ćemo ih zapeći u rerni kad ih nafilujemo. Jabuke su se lepo probarile i sad ćemo ih preneti da se malo hladnu i da ih punimo. To je to. Jabuke su ovarene i sad pravimo fil. Dakle, ono što prvo ne valja, mleveni orasi, drugo ne valja, mleveni bademi, cimet. Jednom sam pomenuo kako kuvam jela u kojima nema nekih specijalnih začina, čuda, vamo namo. Ali ovde ide vijetnamski cimet. Zato što ima dosta kumarina, ima izuzetno jak miris, jaku aromu i sam po sebi je sladunjav. I zbog te jačine njegove, i volim da ga koristim u ovakvim stvarima, jer kao što volim biber, tako volim i cimet. Lepo. Neće to da valja ništa. Meda stavljamo koliko treba da bi dobili dovoljno gust ovaj fil, da bi mogli lepo da napunimo jabuke, da to ne curi sa strane, a i s druge strane da ne napravimo glet masu od koje nećemo moći da uradimo ništa, nego dodajemo po potrebi koliko nam treba. Kad radite sa medom, ovo nemojte da radite, osim ako ne pravite sebi kolač, u ovom slučaju ja pravim sebi, tako da mogu da se ponašam u svojoj kuhinji kako volim.
Fil je gotov. Jabuke su u tepsiji. Sačuvao sam vodu u kojoj su barene. Samo malo ćemo to posle da dodamo da prekrije dno. I punimo ih. Sad ovo radim sa Granny Smith jabukama. A ko voli, ne bi bilo loše da za tufahije koristi kisele ili kiselkaste jabuke, a može i kožare, jer kisele jabuke su nešto čvršće od slatkih, pa vam se neće desiti da vam se razbalave i raspadnu jabuke dok ih budete pekli u rerni, jer ovo posle ide u rernu, da se lepo ispeče i zapeče. Prebacio sam ih iz šerpe u tepsiju, jer je tepsija nešto manja od šerpe, čvršće će stajati i neće se izvrnuti slučajno dok se peku da nam iscuri film. Jer onda ćemo morati taj film da pomažemo, pa makar uzeli parče leba pa omazali film. A vama ako se desi da vam ostane višak jabuka, nemojte slučajno da tugujete, eto vama jako lepo kompota od jabuka. Samo nastavite i sečete ih onako na parčići, samo nastavite da ih kuvate i gotovo, dobili ste kompot. A ako vam ostane višak fila, ne morate ga bacati, naravno, možete ga iskoristiti za bilo šta drugo, pa malo prepomenuti hleb, možete ovo lepo na leba da namažete. I eto vama još jedne poslastice. Gde nam fali? Ovde nam fali. Ajde mi to lepo natutkamo. Vidi kakve su. Ko molovane. A mirišu. Ovo će da bude jako lepo. I taman onako posle sočiva, savršeno će da bude. Baš lepo miriše, ne bi ja tu više ništa dirao. Ovo naravno, nipošto ne sme da ode u propast. I to je to. To, prava stvar. Dakle, pravac rerna, ali pre toga ne u jabuke, nego pored jabuka. Prekrilo je dno. Sad idemo da ih pečemo. Rernu smo prethodno zagrijali na 200 stepeni i peći ćemo 20 minuta, pola sata.